Ako ti majka rekla, ko što je meni pričala, spremi uveče, ujutru će ti biti hladno, nije založeno, neka sutra ću. Ujutru ustaneš, ledara, još iz ledare treba da odeš u ledaru, u šupu, da to što nisi sinoć uradio, a mogao si da zagreješ, opet zato postoje večernje, vi već ulazimo u sutrašnji dan večernjom molitvom, kao što i drva, taj ljuske i ostalo šta se donosi, znači mi zagrevamo srce već za sutrašnji dan. Ali prosto mlad si, lenj si, pa kažeš mrzi me. I sad, ako nešto ne volim tu, ta reč koja je jako potresna, a bavim se mnogo rečima, volim reči. Mrz, mraz. Znači da ti je duša smrzla. Čim te mrzi nešto. Čim nas bilo šta mrzi, znači da nam srce nije zagrejano. Pa koliko god banalno nešto bilo da uradimo.